100, ti u meni probudiš ono što, što me tera bukvalno da budem prema tebi bezobrazno direktna. I neću kažem da mi je krivo zbog toga, ja to mislim od prvog dana od tebi i svaki put ti kažem. To jednostavno, zaista mi to ne mogu da slušam kada neko vrti... mene izuzetno Kija, možeš ti da budeš koliko hoćeš ovako i druželjubljiva i sve, kad dođeš za ovaj sto, ti u meni probudiš ono što, što me tera bukvalno da budem prema tebi bezobrazno direktna. I neću kažem da mi je krivo zbog toga, ja to mislim od prvog dana, od tebi i svaki put ti kažem. To jednostavno, zaista mi to ne mogu da slušam kada neko vrti svoju priču u krug, kada neko... Sve, znači sve ono što su drugi rekli da se ne ponavljam i ja, samo što mene to daleko više vređa, kao što me isto vređa. Neću da pričam žiža, to foliranje, to je za mene pff, ono kao... I to kao navede mi...